абортирала біде на Миличином месту в Софія Яничевич запрепастила ізявом у трудночі терзіне веремці. Врло контроверза ізява направила і праві колапс у явності. Контроверзи око овок трогла пуни новінські ступці веч неделяма уназад, а терзіна нова партнерка ноча се шокирала ізявом на конту односа ніног дечка і нігове бивши. Борислав Терзич терза многе је изненадио по уласку у Елиту 8, након што је оставио трудну веренницу Милицу Величковић како би упловио у везу са Софијом Јаничевић. «Софија, да си на Миличином месту, да ли би ти остала са њим?» Упитао је Мића. «Прву увреду да сам добила од њега, не бих родила дете и не бих остала са њим», рекла је Софија.